nego ove slobodne ili ove u užasnim vezama. Bravo. Se neko pronašao ili ne? Ja ne. Ja ne. Da, da, lažuri. Milice, svaka ti čast. Hvala, ja uvek volim da jest, pričam Ivana. O trojkama. A i pitanja nisu bila neka. Rado, tako da, da li sam trudna ili ne, ja sam ja, folirant, nikad nisam bila. I zato bila. Su te zavoljeli gledalci koji te vole. A naravno, pozdrav za Novi Beograd. A i nije fora bila da pričamo o realitu, da se peremo, da lažemo, da. Nego da idemo da pravimo da se prospete, naravno. Tako je. Pitanje je za Uroša Rajačića. Uroše, sada kada su Janjuš i Janjeli razdvojeni, da li misliš da imaš šanse za vezu sa Janjušem? Ništa, ja sam rekao. Bravo. Ja sam odavno rekao, prvi put kada sam odabrao stranu koju sam odabrao, koja mislim da je ispravna, ću da trpim i trpeću. Tako da hvala, mislim da imam, hvala. Dobro, hoće neko da kaže, pa verovatno ovi. Daj gledaocima potpuno pravo da ovo pitanje postavi. Ivana, prebolesno izgleda, ja sam to više puta rekla, kad njih dvoje sjede na klupici po 2-3 sata, leđa Janjuševa velika i on ovako mali pored njega. To meni tako bolesno izgleda. Normalno sam mali pored čoveka. Ja još nijednom nisam vidjela ja ne znam šta je tu bolesno, znači sedimo priču. Pazi ti šta ja slušam, koliko ja moram da crpim ove degenerice. Znam, nije tebi nije. Koliko god se svrdamo, nije prijatno za vidjeti. Neverovatno se jedna kako sedimo na klupi. Velika leđa i mala, jedno pored drugo, tri sata. Da, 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 od sad ću sedi s majčicom da bi delo ove. Bolesno izgleda. Ja mislim da nam zgroženim sa njih boje. Idemo dalje, pitanje za Stefani. Dobro jutro, Stefani. Bila si sa majčicom, sa Munjom, sad si kao sa Zolom. Muvala si se sa Gačićem, zoveš Darijana kod tebe u Smederevo. Devojko, imaš li ti tip muškarca ili te priloči baš svaki koji ima dizalicu, a ni striper ti nije bio loš? Meni je Darijan drugar, isto mi je i Gačić drug, to sam rekla više puta. Sa majčicom sam se poljubila na blic. Rekla si da si zaljubljena u Gačića. To smo ovde pričali iz prdnje nikad u životu. Ne, to sam bila rekla kad sam se svađala sa Munjom, tako, ispred baba. I Gačić dođe ovde kod mene i kaže, mala zaljubljena u mene, kaže, vidi kako te hejtuje što ja se im prdem. Kaže, mene. Ja, Bože, Ivana, može Nemanja napolju da potvrdi to. Mi smo se zajebavali, ja i Nemanja smo isključivo bili ovde drugari i tako će i ostati. S Darijanom sam isto drugarica ovde od prvog dana. Što se tiče majčice, s majčicom se poljubila na blic, bila 20 dana kao nešto u vezi, ništa više nismo imali, sa Munjom sam bila u vezi spavala, takođe sa Zolom, to je to. Hvala, pitanje za Anđelu. Kada pomislimo da ne možeš reći Ološ da budeš, ti nas uvek iznova iznenadiš, zar zbilja misliš da ćeš kod naroda mišljenje o sebi probuditi na kartu žrtve? Da, ali žrtve sobstvenog ponašanja i sobstvenih postupaka. Nije ni čudo šta i Bojanina sestra, što i Bojanina sestra misli ono o tebi. Ja ne želim da budem žrtva, niti sam žrtva, niti ću budem žrtva. To me uopšte ne interesuje. Tako da ne planiram planiranje uopšte sliku o sebi. Tako sam kako sam ko me voli, voli ko me ne voli, iskreno zabole me ona stvar. Tako da to je to. Zašto misli da si žrtva sobstvenog ponašanja? Ne znam ja što oni to misle. Nek misle kako hoće, ja žrtva nisam, tako da niti planiram da budem. Bojana, ne interesujem, apsolutno. Ti sigurna sam da... Nek oni budu žrtve ovde, ja nisam i to je to. I tvoja sestra, Boga mi čuješ i sama. Pa ne znam šta je ona izmislila. Pa ne znam što to radi, ja sam već rekla da to ne radi, da oni nisu njena posla. Jesu, ti si i sestra, po kako? Možda komentariše mene kao mene, ali nešto tu kao da nešto u nju... Rekao sam da ne vređe to, da nema potrebe, to radi, ako to radi, to nije moj problem, ja sam već rekla to pre par meseci. Što se tiče Anđelinog ponašanja, ja sam već to u komentarisao, rekao sam da je užasno što tako ponaša i da tako govori o sebi i da blamira sebe, samim tim blamira i mene i narušava taj odnos. Tako da ja sam tu već pričala o tome, a što se tiče žrtve, Anđela se nikad nije predstavio da je kao žrtva, niti se tako ponašala. Pitanje za Teodoru. Što ti smeta Stefani nos pa kažeš pred devojačko veče kako može svima da vam iseče svu hranu? Nisam pričala o Stefani, nego o Mioni. O Mioni? Da. Gde je Miona? Stefani nije jela, nije stigla. Prenesite joj da gledam, da imam šta da gledam kad dođem kući. Pričali smo, komentarisali smo, neko je tu u tom društvu prokomentarisao da je grabulja i da je, ili da je, kako je beše rečeno?
Nenade, bio si tu, šta da ćutiš? Ne, lopata, mislim da je Nenad rekao da je lopata. Tu je i Lakić rekao da je fuš, da nije ništa specijalno. Ovo ono, ja sam rekla, može da nam iseče svima, ne znam šta, ovaj, hranu, nosim, tako da... Prenesite ovo Mioni da imam šta da gledam pred spavanje. Hoćemo, naravno. A, Boga mi se... Laku noć, ljudi. Ćao. A, ne.